Radi se o programu unapređenja dostupnosti pravde u Srbiji. To je jedan od niza projekata koji je Kraljevina Norveška, tačnije Ministarstvo spoljnih poslova Norveške, imalo u našoj zemlji. A cilj svih tih projekta je bio unapređenje jačanja vladavina prava i takođe uspostavljanje ili izgradnje jednog transparentnog i modernog pravosudnog sistema. Cilj konkretnog ovog projekta bio je da se renoviraju sudske zgrade i da se stvore optimalni uslovi kako smeštajni, tako tehnološki, znači opreme i tako za bolji rad prvo sudija, zatim i svih zaposlenih u sudu, a krajni cilj je bio da svi građani u Srbiji imaju jednaku dostupnost pravde, znači da svi pod istim uslovima mogu da pristupe sudu i projekat je realizovan u predviđeno vreme uz određena kašnjenja o kojima su kolege. Da li možemo kažemo da sada oba naša suda imaju sve tehničke, prostorne uslove da ne smetano rade? Da, sada sudovi imaju potpuno opremljenost u svakom pogledu da nesmetano rade, to ne može više biti izgovor za neefikasno postupanje pravosuđa. Sad je na pravosuđu red da svoje